Petra nije sportistkinja, ali je obezbedila odlazak na olimpijske igre u Pariz ovog leta. I to zahvaljujući jednom crtežu. Ona je pobednica likovnog konkursa Idemo u Pariz, Srećko i Friž te vode na olimpijske igre, koji su organizovali Olimpijski komitet Srbije, Ministarstvo prosvete i ambasada Francuske. Radi trebalo da sadrži našu maskotu, ovog orla, i francusku maskotu koju sam ja predstavila na njegovoj glavi, a ovo je njihova kao paraolimpijac njihova maskota. Ja sam njih predstavila kao da su oni pobedili tu neku trku. Znači, ovo predstavlja kao one atletske staze i ovo ona kao traka na kraju. I sada, onda sam trebala da predstavim znamenitosti Pariza kao znak u olimpijskih igara u Parizu i to sam predstavila triumfalnu kapiju, Louvre i onu manji deo i naravno Eiffelov toranj. I olimpijske krugove sam trebala da predstavim ne spojeno, nego da razbacam po cijelom radu kao što sam ovdje, tu i tu. I htjela sam da predstavim da broj muških i ženskih igrača bude isti što će sve onda bude ove godine. Tu imamo breakdancing, što je novi sport, imamo skok s motkom, futbal i imamo plivanje, odbojku i gimnastiku. Ja sam jedan dan osmislila ideju i sljedeći dan se probudila i u 10 sam počela da radim, završila sam u 8 uveče, znači 10 sati sam radila bez prestanka. Čini mi se da se ni za šta do sada nije potrudila toliko kao za ovo. Toliko je bila motivisana, ja mislim, najviše tom nagradom, jer je stvarno velika stvar otići i u Pariz, a kamoli na olimpijske igre, to ne može svako da doživi. Mi smo je naravno podržali, ali smo rekli, znaš, da je prosto da se ne razočara. Velika je konkurencija, 10.000 radova je pristiglo i samo da nemoj da se razočaraš, ako ne prođeš, ti si dala sve od sebe, rad je fenomenalan, ali prosto vidjet ćemo. I onda kad smo čuli da je stvarno rad odabran u 12, bili smo baš ponosni i nekako mogli smo da je kažemo, eto vidiš kad se potrudiš da to ima smisla. Vredi dati svaki trenutak, zato što nikad se ne zna da ćemo pobediti na tako način. Uvijek treba probati. Na konkursu je učestvovalo 10.000 radova iz cijele Srbije. Njen crtež je odmah ušao u uži izbor u njenoj osnovnoj školi, a potom je sprintom stigao i do velikog finala u kome se našlo 12 radova. Konkurencija je bila oštra, a finalisti su se takmičili u igri memorije i radili test iz poznavanja olimpizma. Od momenta kad smo saznali da je u top 12, to je sve vreme se pretraživao internet, sve zanimljivosti olimpijadama, kad je, ne znam. Prvi put bio TV prenos, gde je koja je održana, kad su uvedeni olimpijski krugovi, tako da mislim da svi u kući sad sve znamo te informacije. Kad su rekli Petra Kovačević prva, ja sam instinktivno vrisnula, onda mi je posle rekla, mama, jesi morala ti da vrištiš? Pa kažem, nisam mogla da izdržim. Baš je bilo uzbudljivo, da. Bili smo jako srećni i ponosni, mislim, kako drugačije. Ko se najviše radovao u kući? Vjerojatno tata, pošto njega vodi na olimpijadu. To sam obećala još dok nisam znala da je Petra pobedila, sad šta ću, što mi je, što mi. Šalim se, naravno da je logično da ide tata više i prati sport i voli košarku, tako da to je negde logično. Logičan izbor. Osim porodice, na Petrin uspeh ponosni su svi u naselju Stepa Stepanović u Beogradu, ali i u osnovnoj školi Danilo Kiš. Ona je učenica 7. razreda, odličan đak, a pobeda na likovnom konkursu nije bila iznenađenje za njenu nastavnicu likovnog, kao ni za razrednog starešinu. Dopala mi se i kompozicija, nevjerojatno kako je uklopila oblike od Eiffelovog tornja, triumfalne kapije, pa sve te pokrete sportske, pa samo boje su bile onako upečatljive, baš kao boje olimpijskih krugova. Jednostavno, rad je malte ne bio spreman da se prebaci možda u digitalni format i da se nađe na bilo kom web sajtu, mislim kao da je radio profesionalni dizajner, ali ipak se to vidi da je radio dete, znajući ipak njene radove za časov. Ovo je sjajna priča jednoj izuzetno talentovanoj devojčici koja je to upravo preko jednog svog talenta umetničkog praktično došla do najvećeg sportskog događaja na svetu i praktično na osvajanjem ovog prvog mesta dovela sebe i svoju porodicu u poziciju da ih odvede na olimpijske igre, što je neverovatna stvar.
Olimpijske igre u Parizu trajaće od 26. jula do 11. avgusta. Petra i njen tata u Francuskoj će provesti dva dana i odgledati dve košarkaške utakmice. Očekujem da će se provesti divno i ne mogu da dočekam, ja dočekam prosto. Mi ćemo navijeti, čućete nas sigurno na TV-u tokom prenosa.